svima ljudi. Danas u ovom videu ćemo lepiti sličice Zato i Filip, njihov album. A isto imam i Bojanku Zato i Filip. Hajde prvo da počnemo sa lepljenjem sličica. Prva sličica je broj 16 i to je ovo. Ali to je duplikat. Idemo onda dalje. Sljedeća sličica je broj 67. I ona je ovdje. Sada imam cijelu veliku sličicu. A sada 55 sličica. Morat ćemo malo da se vratimo unazad. I nju izgleda već imam. Da, i ona je duplikat. Dobro, idemo dalje onda. Sada je ova sličica. Ona je broj 69. I ona je ovdje. One su u stvari ovako lepi, a ne ovako. Tako. A ispod piše izležavanje sa mačkom. 77. sličica. Ona treba ovdje da se zalepi i ona izgleda ovako. I to je prvi deo od velike sličice. A ovo je već treća sličica sa ovom ovcom. A ona se zove, ako niste znali, Kaća. Idemo dalje. Sada je na redu sličica broj 125. Ona je ovdje. To je posebna sličica jer se presijava. Sam se baš i ne vidi. Ali jako je lepa. Idemo dalje. Sada je na redu 182. sličica. To je sigurno poglavlje venčanja. I pogodila sam. Ali samo da vidim, ona ide ovdje. I piše ispod Filip i Zagina torba. Nisam je baš lepo zalepila, ali nema veze. Sljedeća sličica je broj 203. I ona ide ovdje. To je također prva sličica od velike sličice. To je sigurno neka ljuljaška, vidite? Filip se ljulja. Pa čak i ispod piše pauza za ljuljanje. Sljedeća sličica je ova, 222. Ali mislim da je već ima. Hajde da vidimo. 222. Ipak je nema. Hajde da zalepimo. A tu piše pravljenje slajmova. Više nema sličica. To je bilo to od ovog albuma. Ali hajde sada da pređemo na Bojanku. Ipak ima još jedna sličica. Ali to je sličica za poster. Mislim da je već ima. Da, već je imam. Dobro, to je još jedan duplikat. Sada imam još 3 duplikata. Sada prelazimo na Bojanku. I ona je mnogo lepa. Hajde da vidimo šta je na prvoj strani. Na prvoj strani su neke stvari koje Filip voli i Zaga. A isto tako i tu treba da se zapiše šta ja volim ili vi. A ovdje sebe da nacrtamo. Na prvoj slavi strani su slime eksperimenti. Tu pišu neke zanimljivosti o slajmovima i najpopularnije vrste slajmova. A ovdje je jedna strana za bojanje, ali sam je ja već obojala. Pogledajte koliko je šaren ovaj slajm. Idemo dalje.
Pomozi Zaki da izabere i zaokruži samo one stvari koje idu u smesu za pravljenje slajma. To sam već uradila. Idu šljokice, lepak i pena za brijanje. A ovde je jedan veliki slajm. Prelep je. Trebamo da pronađemo i 10 razlika. I to sam već uradila. Ovo je poglavlje. Idemo na safari. Zaokruži na stranici lik čija silueta ovde fali. Mislim da sam... Da, to sam već uradila. A ovo nisam obojila. Tako da ćemo uskoro i to da bojimo. A tu piše, Zaga i Filip se voze u džipu sa svojim drugarima. Oboj crtež ispod. A njihovi drugari su ove životinjice. Tu ima žirafa, slon, lav, mali majmun i papagaj. Mislim da više nema ni jednih. Ako ste mislili da je ovo zadnja strana, nije, samo su stikeri, ali njih ćemo tek posle. Prvo ovo. To je isto neki zadatak, ali sam njega isto uradila. Ali dobro, idemo dalje. Sada prelazimo na najzanimljiviju stvar. Sličice! Pogledajte samo koliko ih ima. To su sve sličice Zaga i Filip. A ima ih mnogo puno, mnogo su lepe. A neke sličice čak moramo i da zalepimo negde ovde. A mislim da sam to već uradila. Evo, na primjer, ovde. Nisam baš lepo, ali sam to tu zalepila. I dalje nema ništa. Ovdje je isto još jedan zadatak. To je jedna osmosmerka. I nju sam uradila. Ovo je jedan lavirint. A ovo je još jedna slika koju sam obojila. Ovdje je jedan tutorial kako nacrtati konja. A evo kako sam ga ja nacrtala. Uz njihov pomoć. Evo, možete i vi da pogledate i da nacrtate isto. Mnogo je lep. A ovdje je isto neki zadatak da pronađemo šta tu piše. I piše zdravo ekipa. Ovo je još jedna strana za bojanje, a pogledajte kako slatko. I ovdje postoji da docrtamo nešto. A i neka rešenja, ali njih nećemo da gledamo. Pa ja sam sve sama uradila. Jedino što mi preostaje jeste da obojim onaj safari ovdje. A to ćemo da uradimo zajedno. Uskoro ću kupiti i drugu bojanku. Filipe, ne ljuti se. Pa ćemo zajedno da se igramo i da bojimo. U drugom delu ćemo ovo da bojimo. Ćao!